Dobroveče ili Dobro dobar dan, večer. zavisi kada se javlja, Da. kada nas gledate. Nama je veče trenutno, nedelja veče. I Irena i ja ćemo da uradimo jedan pregled dešavanja za iduću nedelju što se tiče planetarnih pozicija, aspekata i nekih ovako nama životnih događaja. Pošto krećemo od ponedeljka, u ponedeljak nam je mesec u znaku raka, što znači da ćemo mi da budemo pa onako, možemo biti i dosta emotivni i osetljivi, usmereni na udobnost, na kuću, na porodicu, na negu. Mislim, to je divan dan da se posvetimo sebi, pogotovo što će u toku tog dana on imati jedan lep aspekt sa ovim Saturnom na 13 raka. Izvinjavam se, 13 riba, koji mene svakako fascinira, gde bi ovo moglo biti sjajno vreme za razgovor sam sa sobom i ulazak u neke naše unutrašnje teme. No, mesec u raku će svakako dati jednu udobnost i prijatnost. Kako će on biti u dobrom aspektu sa Uranom, koji njega izuzetno voli, moguće su i neki neočekivani događaji koji mogu jako da vas usreće, ali oni ne moraju po pravilu biti baš onako udobni, jel tako? A kako će na mesec imati i trigon sa Neptunom, mislim da je zaista ponedeljak jedan dan koji bi mogao da bude sjajan za neku introspekciju, za neku maštu, vizualizaciju, meditaciju, uživanje bilo koje vrste, jer nam je mesec zaista u znaku koji njemu prija. Da, slažem se i ovo samo bih dodala da postoji dobar aspekt sa Saturnom. Sa Saturna se svi pomalo plašimo, evo, zato što on traži od nas da budemo odgovorni, da odgovaramo na obaveze, da budemo savesni, uporni. Sad on je u dobrom aspektu sa ovakvim mesecom. Ja mislim da to zaista nije loše za sve stvari koje se tiču porodice, da se može nešto vezano za kuću da se uradi, da se ustanovi, da se neke stvari potvrde, reše, znači sve ono što si zapravo već i rekla. Složila bih se sa tim, mislim to je otprilike za ponedeljak, u principu je to dobar dan. Sad možemo da ponovimo da je Merkur krenuo direktno, izašao je iz svog retrogradnog hoda u nedelju i da sada polako on jeste još uvek spor, još uvek se nije pomerio od tog 6. stepena Strelca, međutim vrlo brzo će krenuti u toku nedelje. Tako da je ovo već polako kreće mogućnost da se pokrenu neke stvari, da sve ono što ste do sada čekali da prodate, da kupite i slično, sad počinje ponedeljak već tako nešto pruža mogućnost da bude sve u redu kad se takve stvari rešavaju. Znači sam Merkur, eto, ima tu neku konotaciju, a ono što bi takođe mogli da kažemo jeste i da je mesec u opadanju, jer i danas pun mesec, mi ovo u nedelju govorimo, znači sutra je već mesec kreće da opada u opadajućoj fazi i to je zgodan trenutak da započnete one stvari koje se tiču smanjivanja nečega. Znači možete da se ofarbate jer kosa sporije raste u periodu opadanja meseca, znači onda ćete duže čekati na sledeće farbanje ili recimo da krenete sa dijetom, smanjivanje težine isto u toj simbolici, znači sve ono što treba da se smanje dobro započeti onda kad je mesec opadajući. Evo samo to sam htela, nastavi sa utorkom. Sjajno, sjajno. Ja sam naravno požurila jer sam usput ispričala i utorak. Pa jesi, Znači, jel tako? Ti si rekla i za utorak. Pa jesam, jeste, mesec jesam. imamo i utorak. Da, tako je, Jeste, tako je. ali sjajna je Jest. ova priča za Merkura. Da, ja bih samo još tu rekla jednu stvar.
Sada dok je Merkur tako spor, znači dok se on okrenuo, sada je baš onako fokus. Fokus, kao ciljano na određenu tačku i to upravo taj deo može da bude jako dobar ako nešto, kao što je Irena rekla, planirate da uradite, da idete da napravite jedan onako širi plan, veći plan, vremenski plan. Apsolutno, apsolutno se slažem. Zašto? Zato što inače postoji vrlo lep aspekt tog Merkura sa Marsom, koji jeste retrogradan, to stoji, ali sada je možda trenutak nešto što ste propustili ranije da uradite, da upravo sada to pokrenete, jer je odličan aspekt i stvarno za sve akcije koje se tiču kupovine, prodaje, svega što je u simbolici Merkura, kraćih putovanja, komunikacije, ovo je pravi trenutak da se polako krene sa tim. Kao što sam i rekla, ja sam malo požurila, pa sam i utorak ispričala u ponedeljak, zato što su nam odlični aspekti meseca sa Uranom i sa Neptunom. Znači, spomenuh to malo pre, tako da je to u vezi sa utorkom. U svakom slučaju, neke promene su moguće u tom periodu, zato što je Uran uvek planeta neke promene. Da li se baš sada Uran i Mesec vole? Pa nije baš tako. Uran baš voli Mesec, ali Mesec nikako ne voli Urana, tako da aspekt je dobar. Znači, u suštini radovat ćemo se zbog nečega što će biti neka vrsta promene. Jel' tako? Što se Neptuna tiče, Neptun nam je i dalje već dugo stoji na stepenu egzaltacije Venere. Tu je Venera najsrećnija, tu je najlepši san koji postoji na svetu i sada će mesec da bude u lepom aspektu sa tim Neptunom, tako da je to onaj deo priče koji sam vam ja spomenula da utorak upravo može biti dan za vizualizaciju, za meditaciju, za slikanje, pisanje. Ako imate neki kreativan deo, može slobodno. Naravno da ovo može da ima veze i sa najobičnijim danom i kuhinjom, gde ćete da napravite neku čaroliju vezanu za neki slatkiš ili tako nešto, ali dan nije loš, osim tog aspekta koji ide od Sunca ka Neptunu, koji je Irena spomenula, koji neće biti samo jedan dan, on će biti i utorak i sredu i četvrtak će se on osetiti, znači većinu nedelje, od obmana, samoobmana, Neptun, niko ne zna šta je Neptun, znači Neptun je planeta gde kad pomislite da nešto znate, sigurno ne znate. A Sunce je negde i naša svest, tako da Neptun je dobar u ribama, znači on je tu stabilan i svoj, a nije ni Sunce u Strelcu loše, uopšte. Tako da bi ja lično ovaj moment iskoristila baš u simbolici one priče o mesecu, gde bi neke veće stvari mogle da budu predmet nekog našeg dubokog proživljavanja, zamišljanja. Razumete šta hoću da kažem, Irena? Mislim, da li sam dala dovoljno? Da, moglo bi tako, evo sad sve vreme razmišljam šta bi još moglo da bude ta Sunce, Neptun, da bude konotacija, s obzirom da mesec ima lepo odnos sa Neptunom u toku dana, ali opet mesec nam kratko prolazi, ovo 2,5 sata je otprilike tu negde oko Neptuna, a Sunce nam je ceo dan, tako da mesec će zapravo ublažiti tu priču, učinit će da se na trenutak osetimo ipak zadovoljno i kako treba. A moguće ovo, konkretno ovakav aspekt može recimo da znači, s obzirom da je Sunce u znaku Strelca, da će možda sa nekim strancima biti nekih obmana, pa ako je recimo neko pitanje da sarađujete sa strancima, možda to bude prećutkivanja nekih činjenica, nečega, sakrivanja nekih stvari, to su moguće varijante ovog aspekta. Ali dobro, to sad zaista zavisi. Nesporazum i pojavljivanje nekog
ko ima masku, ko nije potpuno iskren, ko nije potpuno otvoren, negde gde treba malo biti, a sunce nam je tako nam je verujuće u ovom strelcu da upravo može da poveruje, pogotovo što je priča ovog Neptuna egzaltirana, mislim Venera, mnogo primamljiva. Znači, ako u toku ove nedelje čujete nešto ili dobijete neku ponudu koja deluje sjajna, ne bi bilo loše malo stati i razmisliti da li si saglasna, Irena, sa tim. Apsolutno, da, dok sunce ne prođe ovaj prvi deo nedelje, znači već samo krajem nedelje možemo da Već je računamo da drugi je deo. tu situacija drugačija. Drugačije. Tako. Hoćemo li na sredu? Pa mogli bismo. U sredu na mesec ulazi u znak lava. Ajde, Irena, počni ti. Da, evo Da se vidim, nadovežem. mesec će biti u znaku lava. I tu nam se nalazi Mars, vrlo brzo će naići na Mars, to je onako velika preosetljivost u tom trenutku koja bi mogla da preraste u agresiju, ali u svakom slučaju, pošto je sve to u lavu, Mars se tu ne osjeća tako loše, prilično je dobar u svom je triplicitetu, to je privremeno i zapravo može da vam samo donese jedan veliki upliv energije u tom trenutku koji će vas poneti da nešto uradite, tako da ja generalno bih gledala da to što se dešava u sredu zapravo i nije loše, da je dobar dan. Ono što se dešava takođe u sredu, kako mesec prolazi kroz znak lava, gde postoji potreba da se vidimo, da se predstavimo, da se pokažemo i to će biti neka atmosfera. Zaista jedan optimizam, jednu veselost, jednu pozornicu, jedno viđenje, jednu radost, slavlje, bilo šta, centar nečega, nešto mora biti tako lavovsko. Sada, istina je to što je Irena rekla da mesec dolazi jednog momenta u konjunkciju sa Marsom i taj aspekt nije naivan, pogotovo što će on malo pre toga, a i tada, biti u opoziciji sa Plutonom. Znači, ovu sliku mi imamo relativno često. Prošle nedelje smo imali kvadrat meseca i Plutona, kvadrat meseca i Marsa, ako se sećate da smo pričali. Sada je konjunkcija u pitanju. Kad je konjunkcija ove dve planete, samo Marsa i Meseca u pitanju, ona može da dovede do neke vrste povreda. U kom smislu? Pazite, ljudi koji imaju u svom horoskopu kontakt izazovan između ove dve planete pa i Plutona, oni bi trebali da budu prosto oprezniji u tom danu, jer velika je verovatnoća, pa ne mora biti ništa veliko, ali nije naivno. Mesec je ranjiv, mekan, fin, osjećajan. Mars je ipak planeta onako jedne akcije, jedne energije. On je sada i retrogradan. Znači, usmeren je ka unutra, ka sebi. Možda možete i sami sebe da povredite u ovom danu. Eto, samo neka zanegirate sebe u nekom momentu i to može biti unutrašnja povreda. Može, ne mora. Jel tako? Isto imamo opoziciju prema Plutonu, znači izazovan je dan što se tiče meseca. Opet, istina je da imamo prelep aspekt prema Merkuru, koji je i komunikacija i kretanje i način razmišljanja. Kad su mesec i Merkur u dobrom aspektu, mi govorimo prave reči, govorimo prave stvari, govorimo iz duše, govorimo iskreno. Pogotovo sada kad je mesec u lavu, pa je to baš naš unutrašnji neki deo gde možemo da napravimo neku vrstu ekspresije, jel tako? Šta je malo nezgodno? Malo je nezgodno što nam je Merkur još uvek u kvadratu sa Saturnom, pa postoji mogućnost da sasvim nenamerno možda kažemo nešto što nije trebalo ili da osoba koja je slušala nije razumela baš ono što smo rekli, kako smo rekli i to je, tačnije je, veća verovatnoća da nas ne razumeju i to je bilo i prošle nedelje, zato što nam je Saturn na stepenu
pada Merkura. Znači, sada trenutno taj neko ko nas sluša verovatno ne razume baš šta smo hteli reći i može emotivno odreagovati. Da, sada ovo sam uključila u priču prosto zbog dobrog aspekta Meseca i Merkura. Znači, ja bih za sredu prosto ljudima koji imaju izazovne aspekte Meseca Plutona, Meseca Marsa, rekla da bi to trebao da bude samo jedan mirniji dan, bez te vreline lava koji može da pokrene. Znači, mesec kroz lava, on daje tu neku ushićenost i sve. Sada da se u tome čovjek prosto ne zapali previše, da ne uleti u nešto što bi bilo neudobno. Jeste, ono što je sad još nešto što tu može doprineti jeste što ovaj mesec u stvari, ovim mesecom u stvari vlada Sunce koje je u sredu egzaktan kvadrat Neptun. Znači, zaista može biti neko nerazumevanje, zaista može biti nešto iza žita, zaista može biti ili da sami sebe prevarimo i ubedimo u nešto, ili da zaista nešto ne razumemo kako treba i da ne kažem budemo obmanuti. Tako je. A ovaj kontakt sa Marsom i sa Marsom pre svega može značiti da, ta dispozicija o kojoj si rekla, pošto postoji kvadrat Sunca i Neptuna, možda nešto ne primetimo pa se povredimo, znači previdimo prosto nešto. To je sve moguće sa ovim aspektima. Eto, to je... Da je sreda, recimo, dan koji bi za ljude koji imaju ove aspekte bio onako, jedan dan da malo budemo mirni, obazrivi, staloženiji i da bilo šta što nam je nešto novo, što nama dolazi kao neka prilika koja deluje sjajna, prosto malo stanemo i malo razmislimo. Eto, malo da razmislimo. Da. I znaš gde je još ali dobro, ne mora biti, treba malo izbjegavati alkohol, Neptun. Ta priča jeste maglu, kišu, možda u saobraćaju, pošto imamo Saturn kvadrat, Merkur, u saobraćaju biti malo pažljiviji i ovaj Saturn nam je u ribama i na stepenu gde se baš tako ne čuje, ne vidi. Tako da, eto, sreda nosi i jedne i druge energije, ali u stvari energije jedne i druge manifestacije. Ne bi bilo loše za one koji zaista imaju ove aspekte u horoskopu da sreda bude jedan dan mira i tišine. Unutrašnje, naravno. Došli smo do četvrtka. Imamo, znači mesec je još uvijek u lavu kada će napraviti i taj kvadrat sa Uranom. Kao što smo malo pre rekli, mesec jako brzo ide, znači ponavljaju se njegovi aspekti. Ovo neće biti nikakva priča ako vi nemate ovu izazovnu priču u horoskopu, ali za one koji imaju, ovo može biti jedan deo dana, to je uveče, oko 9 sati se to dešava i malo pre, jel tako, oni već ulaze u aspekt, uglavnom druga polovina dana, može biti neka stresna situacija, nešto što može da vas izbaci iz takta onako u jednom momentu, ali u suštini meni sada ovde ono što mene drži. Cijela ove nedelje, evo stigli smo do koji je ovo dan? Do četvrtka, do petka, izvini, četvrtak smo završili. Nisam ja još otišla na petak, a ja sam još u četvrtku, ali ono što sam primetila cijela nedelje nam je Kiron u dobrim aspektima. Što je sjajna stvar. Znači, Kiron je na stepenu egzaltacije sunca. Znači, ovo je egzaltacija sunca, egzaltacija sunca, znači svest. Znači, on ima dobar aspekt sa Venerom, ima dobar aspekt i sa suncem, ima dobar aspekt jednog momenta i sa mesecom, ima dobar aspekt i sa Jupiterom. Znači, nama svest treba sad, znači mi koliko sad ne možemo taj racio možda baš svaki put da uključimo onako na dugme kad treba,
ali bi bilo jako korisno da recimo evo baš u toku ove nedelje, jer kad je Hiron u dobrim aspektima, on je u fazi iscelitelja. A gde se isceljujem upravo svešću, znači buditi svest. Znači budi svestan ovog momenta, budi svestan, sad ja razgovaram s tobom, pa 1001 lapsus, pa da li si me razumela, pa da li nisi, pa da li sam ti uskočila u reč ili nisam. Znači samo biti svestan momenta u kojem smo. Znači, može biti jedan od dobrih puteva da se konkretno ova nedelja prođe. Da, Ako slažem se, isto da, kao da, i je. sigurno, da. Hoćemo do petka? Oko petka. Petak nam je lep dan, zaista. Ja ću nastaviti, da. Petak je sjajan dan. Venera, Trigon, Jupiter. Mi zapravo imamo ovaj aspekt aplikacioni cele nedelje, tako Cijele da su nedelje, tako je. moguća dešavanja već od ponedeljka, možda i od današnjih dana, znači od nedelje, od kad mi ovo pričamo, jer Venera ide polako i približava se tom trigonu, a to je zaista jedan od najsrećnijih, ako možda ne i najsrećniji aspekt koji može da se pojavi na nebu. Venera je trenutno u vazdušnom znaku Vodolije i želi da se druži, želi da istražuje, želi da bude originalna, neobična, da uradi ono što nikada nije, a Jupiter je s druge strane u blizancima koji nije, ajde da kažem, u nekom svom najboljem položaju, ali on je tu veseo i priča i možda je malo površniji, međutim ovde je mogućnost da vam zaista bude lepo. Znači moguće su i ljubavne veze, moguće su čak i neke afere, ali meni je ovo ipak najviše pozitivno. Zaista ovo. Mislim da su ljubavni susreti svakako mogući, pogotovo sa ovim Merkurom koji je sad krenuo kako treba. Ovo direktno, ne znam šta ti misliš o ovom aspektu, ali meni je on stvarno sjajan za A ne, petak. Venera, Trigon, Jupiter je stvarno dar od Boga. Mislim, to je kad ti ljubav, radost, lepotu i lakoću kombinuješ sa planetom najveće dobrobiti, svrhe, nade, vizije, misije, čega god hoćeš. I još su oni u petak u dobrim aspektima sa Hironom, što je sjajno. To je sjajno, tako je, Tako tako je. je. Onda E, drugo, Venera nam je, izvini sam da završimo, ovo Venera nam je u petak u podne recimo na 15. U stvari ona će verovatno čitav dan tu biti, to je centralni stepen Vodolije, kraljevski stepen, nazovi ga tako. A ovaj Jupiter u blizancima, on bi jako puno, nema on tu baš toliko prostora u blizancima da tako jako puno se raširi, ali je retrogradan. Pa meni ovo liči možda i na neke veze koje bi se ponovile, neka da, povjerenja sigurno, možda da, ili nešto moguće. tako. Ono što malo sreću kvari jeste što Jupiter ima kvadrat sa Saturnom, koji jako voli Veneru, a govori, kad pričamo o Veneri i o ljubavnim odnosima, onda je Saturn obaveza, odgovornost, brak, prsten, nešto tako baš, a Jupiter i Venera koja je u Vodoliji slobodna, što si rekla, ona voli slobodu i ovde možda malo može da se pokrene priča odgovornosti nečega što se ispratilo. Može, E da, sad, taj da. dan Taj dan već ponovo počinje opozicija Merkura i Jupitera i aktivacija ponovo onog te kvadrata kojeg imamo sa Saturnom. To nam je ali tu nam je sada priča 13. stepen device. Dakle, ljudi, ako poznajete nekoga ko ima neku planetu na 13 device, ja znam Irenu. Da, ali vidiš, razmišljam, taj Saturn, ja Koji su natalno ti imam dobar ljudi? aspekt. Da, i natalno imam dobar aspekt između Saturna i Merkura, tako da ovaj Odlično. Saturn otežava, ali zapravo i nije tako strašno. Ne osjećam Nije. ja to On nešto treba posebno. probuditi ljudi intuiciju ovde. Znači, Tako je, tako je. ovaj taj kvadrat nama govori da ne treba stalno mislim, treba razmišljati naravno, ali sada treba pustiti malo i te osjećaje unutar nas da rade. Treba se povezati sa sopstvenim telom, tačnije misao povezati, da ne kažem, sa sopstvenim želucom, tačnije grlom
i videti da li se tu stvara neki čvor ili smo mi tečni u tome što pričamo, mislimo ili kako god. I Merkuru u Strelcu, Saturn u Ribama. Zaista mislim da treba da malo poslušamo ono što osjećamo. Inače, petak mesec nam je već od 8, pola 9 ujutro ulazi u Devicu. Znači imat ćemo mi prilike pred kraj tog dana, upravo bi mesec mogao, neće biti, to će uhvatiti već tamo subotu, ali nema veze. Mesec u Devici će da kaže da ćemo jako da razmišljamo, da ćemo biti usmereni na neke detalje, na neke stvari koje treba završiti, na neke rutine. Sad tu imamo malo jednog momenta, to je zaista jednog momenta, ne znam zašto ja to nisam upisala, ali nije ni bitno. Odmah ujutro imamo lep aspekt meseca i sunca, što je uvek dobro, a kasnije već polako počinje da se stvara kvadrat sa Merkurom. Kad imamo mesec kvadrat Merkur, onda stvarno treba da vodimo računa o rečima, ali stvarno treba to da radimo. Tako da, eto i petak bi mogao da bude jedan dan koji je u suštini veoma lep zbog Venere i Jupitera, a u određenim delovima tog dana može biti nekih malih izazova. Eto, tako bih ja. Da, slažem se. Hoćemo subotu. Hoćemo. Malo smo se raspričale. Subota, sunce ulazi u znak Jarca, stiže nam zima. Biće prisutan veliki krst nekoliko sati u toku dana. Nemojte se uplašiti veliki krst, to samo govori o tome da će energije unutar nas biti jako napete, izuzetno. I to će biti od nekih 10 sati, 11, 12, 1, tako tu negde taj deo dana, gde zaista treba biti oprezan, pogotovo što je mesec u jako analitičnoj Devici, znači tako ćemo videti svašta, tako ćemo biti kritični sa ovakvim aspektima, samo možemo biti kritični. Suprotno tome, bilo bi jako dobro kada bismo uspeli da umesto kritike vidimo neke lepe stvari. Eto, toliko bih se samo dovezala na tvoju priču, pa sada nedelju ti možeš. Da nam je taj dan zapravo karakterističan po tome što mesec pravi dosta nekih aspekata i sa Suncem i sa Uranom i Neptunom i Plutonom, znači on prolazi i dalje kroz znak Device i onda će atmosfera dana biti takva da je pogodna za rad. Znači ne za neku zabavu, Devica baš, mesec u Devici baš posebno i ne voli da se zabavlja, više za obaveze. Sad naravno, zavisi kakav je naš natalni mesec i kakav je naš natalni Merkur i sve ostale planete, ljudi će različite stvari raditi, ali generalna atmosfera dana je takva da imamo nekako više pritisak tih obaveza, pogotovo što je i prethodni dan bio označen ovim velikim krstom o kome smo već pričali, tako da ovo je dan kada treba ispoštovati, kada zapravo treba poštovati ono što Lana često kaže, smiriti se i raditi kućne obaveze, raditi sve ono što su nam dužnosti, gledati da nigde ne ostane ništa nezavršeno. Eto, tog dana ja bi najpre tako nekako gledala na taj dan. Šta ti misliš? Saglasna sam sa tim što kažeš, ali ja bih dodala, recimo, meni se jedna slika stvorila sada, mesec trigon Uran. Znači, jeste da je to ranom zorom, u smislu 10 do 8 je, neki početak našeg dana, jel tako? Možda ne bi uopšte bilo loše početi neku novu rutinu ujutro. Eto, nešto, eto, rekla ti počinje nedelja sa mesecom koji pada, ako ćemo nešto da završavamo, eto, ako neko ulazi u neke navike ili ide u pravcu dijete, što si spominjala, recimo, ovde bi moglo
nedelja, jel tako? Mada ne verujem da će neko baš da ustane u 10 do 8. Da, to je već, da, Da, teže. to je već malo teže, tako da taj dobar aspekt verovatno ćemo da prespavamo. S tim da tu negde oko pola 3 imamo opoziciju Meseca i Neptuna, gde, pa mislim, opozicija je uvek odnos sa nekim drugim. Mislim, ja i ti jedno naspram drugog. Srećom, to vam traje oko 2 sata, tako da gledajte neki film. Uđite u Tako neku je, tako je. i Možda je najbolje izbeći ta 2 sata i tako je. raditi nešto Ući u drugo. tog Neptuna pa ili u neku lepu ljubavnu knjigu ili neki filmić odgledati ili nešto tako uraditi. Ali kako dan odmiče, jel tako, tako nam mesec ide ka znaku Vage, pa će biti u konjunkciji sa južnim čvorom, pa to mogu biti neka sećanja na neke odnose ili ponavljanje nekih starih priča, pa nam onda ide u kvadrat sa suncem, to opet odnosi se targiraju i to je, ali to je već zaista kasno, tu već 11 sati uveče, znači spavamo, tako da možemo proći taj dan. Onako, zaista je najbolja preporuka to što je Irena rekla, radite neke obaveze koje su rutinske prirode i taj dan se posvetite tome. Znači, nemamo tu nešto posebno što bi se... Da, možete se i pozabaviti zdravljem, dijetom, ovo što si ti rekla, ali i zdravljem. Ako bilo šta možete da preduzmete tog dana, što bi bilo dobro po vaše zdravlje, to je pravi dan za to. Eto, mesec u Devici nudi tu mogućnost i to je dobro. Naravno, treba biti oprezniji zbog ovog aspekta sa Uranom, da ne dođe do nekih nepredviđenih stvari, ali generalno to je jedna od opcija koja može za taj dan da bude dobra. Pa pošto mi sada Završile imamo, smo, je li tako? jesmo, Narednu ja bih nedelju. nešto, jesmo, u suštini smo napravili pregled šta bi moglo da bude, međutim ja bih nešto sada kazala ovako što nema veze sa kretanjem meseca i nema veze, nego ima veze sa nekom energijom koja je generalno u vazduhu već dosta dugo vremena. Mars nam ide u svom retrogradnom hodu, ide ponovo kao u poziciji sa Plutonom. I sada će to već, mislim, to se osjeti sve vreme su oni u opoziciji, ali sada polako se primiču se jedno drugom. Znači u nedelju će Mars biti na 4. stepenu, znači ide ka Uranu. Ovo nam je, pošto on ide unazad, jel tako? Pa ona naredna nedelja, a i ova će svakako biti obojena tim nekim elementima gde bi zaista bilo jako dobro te unutrašnje, potpuno nesvesne energije usmeriti u nekom pravcu gde one neće izbijati kao nekontrolisani bes ili nekontrolisane neke burne reakcije koje mogu da budu prisutne. Da. Da, Slažem se. eto, to je to. Dobro. Tako da, mi se odjavimo sada lepo, onako kako treba. Da. Pozdravljamo vas. Takođe, s moje strane pozdrav. Nadamo se da će vam ove informacije služiti, da će vam biti neki dobar vodič kroz ovu nedelju i zapamtite da sve što je ovde opisano i rečeno kao možda izazovno neće delovati na svakoga, znači prosto je jako važno gde se nama nalaze planete i u kakvim su aspektima one, a mimo toga i taj neki stepen svesti koji nam je jako važan, gde vi razumete i vidite i koliko ste ovladali prihvatanjem samog sebe, a samim tim i ljudi naspram sebe, drastično se menja upliv svih ovih planetarnih aspekata i priča o kojima mi pričamo. Znači ljudi koji su svesni, koji su budni, koji rade na tome, mogu imati mnogo drugačije manifestacije ovih aspekata
koji su na nebu u odnosu na ljude koji to ne rade. Tako da Da, ne svakako. može, ovo apsolutno je uopštena priča, generalizovana i ne može biti nešto zašto biste se trebali uhvatiti pa reći evo sada će to da mi bude. Znači oni koji nemaju Venera, Trigon, Jupiter neće doživeti Veneru, Svakako. Trigon, Da, Jupiter u da. ovom I obliku. takođe možemo, da, i to nismo rekle možda da pošto se to sve dešava u vazdušnim znacima, znaci koji će biti prozvani su zapravo vazdušni i vatreni znaci, jer je to se sve dešava u tom polaritetu. Tako da znakovi kao što su lav, ovan, strelac, zatim vodolija, blizanci, šta još nisam rekla, treće vazdušni vaga, znači kod njih je veća mogućnost ako postoji natalno taj aspekt između Venere i Mora da Jupitera postoji. da dođe do nečega vrlo pozitivnog, do nekog ljubavnog susreta i slično. Tako je. A između ostalog i stvar koja je još važna jeste šta targetiraju tranzitne planete kod vas. Ako je nekome Mars na mestu gde je Venera trenutno i ima možda izazovan aspekt prema Mesecu ili Veneri ili tako nekoj ličnoj planeti, onda ova priča može imati i drugačiji tok. Znači, ovo što mi sada pričamo jeste ono što će se nalaziti na nebu i susreti planeta i njihovi odnosi u toku iduće nedelje sada. Ne, zato je priča generalizovana, ali u svakom slučaju sigurno će biti elemenata koji vam mogu pomoći i koji vam mogu dati neke smernice, možda čak prepoznate kod nekoga dešavanja. Onda možete i da pretpostavite da taj neko možda ima dobar aspekt između ovih planeta ili izazovan između onih drugih i tako. U svakom slučaju, namera nam je bila da vam služi. Dobro, pozdravljamo. Tako, Pozdravljamo se i nas dve i eto, do narednog viđenja. i vidimo se iduće nedelje. Pozdrav! Pozdrav!